Ni to što su opasni psi na Kosmaju usmrtili Vladana Radosavljevića, ni što su napali Tamaru Novaković u Boru, ni što su nasrnuli na devetogodišnju devojčicu u Jakovu i na trogodišnjaka u Sivcu, a pre dve godine izujedali na smrt četvorogodišnjaka u Senti, nije uticalo na nadležne da smognu snage i krenu u rešavanje decenijskog problema. Inicijativa koju je grupa novinara pokrenula posle Vladanove smrti izgleda da je ostala bez odjeka. Za sada, treba li opasne pse zakonski tretirati kao oružje? Predlaže se novi propis, prvo bezbednosna provera koju bi sprovela policija, kao što se to radi kod prometa i nabavke oružja, pa tek onda izdavanje dozvole za uzgajanje i nabavku opasnih pasa, ne svih. Da li su opasni psi oružje, pitanje je koje u ovoj emisiji postavljamo već treći put. O tome ovog jutra razgovaramo sa Brankom Marićem, predsjednikom asocijacije Nemačkih ovčara Srbije. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam na pozivu, teo bih da iskoristim priliku da pozdravim vas i vašu kuću. Evo, mi smo pravili, pokušali da, ajde kažem, popularišemo i da nešto promenimo u propisima. Zakoni se teško menjaju, uredbe donosi vlada, to je malo lakše. A pravilnici su nadležni ministri, nekako nam se činilo da je to najlakše. No, da vam dam dva minuta na početku, pošto smo imali goste iz Kinološkog saveza koji su nam zamerili što smo pustili neke slike koje nikakve veze nemaju, kažu oni, sa Kinološkim savezom, nego sa disidentima, i tu su očigledno mislili na vašu asocijaciju Nemačkih ovčara. Imate dva minuta pa onda pričamo o ovoj temi. Asocijacija Nemačkih ovčara je punopravni član 22 godine Svetskog udruženja Nemačkih ovčara, koji je proistekao iz matičnog kluba Nemačkih ovčara, zemlje porekla iz Nemačke. Inače je ta ista asocijacija nastala uz odobrenje i dozvolu tog istog Kinološkog saveza, za što imam dokumenta da vam pokažem. Ako smo disidenti, mi možemo da budemo disidenti, i ja kao zakonski zastupnik prihvatam da smo disidenti u odnosu na one koji ne rade po zakonu i ne primenjuju važeći zakon. E dobro, ja ne bih volao da vi tebe, Tanju, uvučete u te vaše razmirice. Niti možemo time da se bavimo, niti razumemo. Mi smo dva različita pravna lica. Dva različita pravna lica. Šta vi njima, zašto oni vas zovu disidenti, a šta vi njima zamerate? Mi njima zameramo po važećem zakonu Republike Srbije, oni nemaju dozvolu za rad na teritoriji Republike Srbije ili ti nemaju potrebno odobrenje nadležnog ministarstva poljoprivrede da se bave poslom kojim se bave, a to je izdavanje sertifikata o rasnosti pasa odgajivačkim programom. Oni su članovi međunarodne organizacije FCI-a, koja jasno propisuje i kaže da pravilnik odgoja pasa svaka zemlja članica mora da uskladi sa zakonom zemlje u kojoj postoji. Taj zakon se zove zakon o stočarstvu, i u tom zakonu o stočarstvu vrlo jasno i precizno piše da naša država vodi odgajivačku politiku, znači Institut za stočarstvo. Razumeo sam. Oni nemaju dozvolu za to. Znači, naša država kaže koja je svinja takva, koja je rase krava, kad se mati u matična i tako. I imamo i za ribice u akvarijumu, imamo i za pčele. I država bi morala to da radi sa psima. Apsolutno tako piše. A zašto ne radi i zašto on 40 godina nema to odobrenje, to je pitanje za nadležne državne organe. A jel su to neke pare u pitanju? Odgovorno mogu da tvrdim da država Srbija gubi ogromnu materijalnu štetu, kao i reputacioni ugled u svetu. Pošto ja nemam drugu državu i ne planiram da se selim, meni je u interesu da u mojoj državi bude kako treba. Sertifikat o rasnosti pasa. Jeste, to on prodaje, sertifikat o rasnosti za koji nema dozvolu za izdavanje. Kad kažete on, mislite na? Mislim na Kinološki savez. Znači, sve vreme pričamo o tebi. Kinološki savez je registrovan u APR-u. Registrovan je za razvoj
i unapređenje rada kinoloških društava u Srbiji. Dakle, nema dozvolu za uzgajanje i nema, nije registrovan upravi za veterinu i nema dozvolu od nadležnog ministarstva. Koliko se godišnje tih sertifikata izda u Srbiji? To je broj podatak do kog mi ne možemo da dođemo, ali mogu da vam kažem, recimo, da imate podatak uprave za veterinu, da je ona u poslednjih 10 godina sterilisala i zbrinula sa ulice 30.000 pasa za 10 godina, a ja imam podatak da se u Srbiji proizvede bez ikakve prethodne i naknadne kontrole od 48.000 štenadi do 62.000 štenadi. A kako je to moguće? Imam. A moguće je jer se ni jedan zakon, niko ne, mi se borimo za striktnu primenu zakona. U redu. Dali smo vam 2-3 minuta da razjasnite te vaše odnose, razjašnjavajte ih i dalje. Nadam se da nećete na posudovima. Podneta je krivična prijava tužilaštvu za organizovani kriminal. Dobro, objasnite mi kakav je vaš stav o inicijativi. O našoj inicijativi, novinarskoj. Pravilnik Ministarstva poljoprivrede, Uprave za veterinu promeni i da se drugačije tretiraju, kako da kažem, opasni psi koji su već definisani. Apsolutno podržavam. Sreća, apsolutno podržavam. Vaši vučjaci nisu opasni. Jeste, ali apsolutno podržavam vaš pravilnik i doneo sam predlog, ali doneo sam vam pravilnik da vam samo skrenem pažnju da je to pravilnikom vrlo jasno definisano. Precizirano i da se opet vraćamo na niz koruptivnih radnji, zašto se taj zakon ne primenjuje. Pa u članu, dostavit ću vam da ne čitam, ovde govorite piše... Govorite o pravilniku. Govorim u pravilniku. Piše lepo šta su opasne. Opasni psi, opasne rase, tu se ne slažem, ali za opasnog psa piše opasnog psa može da drži samo punoletno lice koje nije kažnjavano. Odnosno, protiv koga nije pokrenut postupak zbog kaznenih dela, protiv života, tela, imovine, javnog reda, mira... To čitate naš predlog, a ne postojeći pravilnik. Ne, čita postojeći pravilnik. Ovo je ono što vi predlažete. Da, i to već postoji. Zašto se ne sprovodi? A ne postoji. Ne, ovo postoji. Postoji samo da mora da bude stariji od 18 godina. Ne, niste mi dozvolili da pročitam. Pročita do kraja. Javnog reda mira, kao i kaznenih dela, zloupotrebe opojnih droga, ubijanja, zlostavljanja životinja, odnosno drugih dela iz oblasti dobrobiti životinja i drugih kaznenih dela, što vi insistirate, tako kao što ste naveli paralelu u prethodnoj emisiji sa oružjem. Oružje je opasna stvar, da bi neko imao oružje mora da prođe provere. I ovde vrlo jasno piše to. Zašto se ne sprovodi, ne znam. To je stvar za nadležne organe. Pravilnik ću vam dostaviti. Hvala vam na tomu. Evo, izvolite pravilnik. Ja bi samo tu dodao kratko da moje mišljenje lično mišljenje i dugogodišnje bavljenje kinologijom da je to diskriminacija rasa. Zašto? Svi psi su opasni i odgoj psa kreće 28. dana u stomaku i prati se pas u uzrastu do 6 meseci kada pokaže znake agresivnosti. Pravi odgajivač mora da skrene pažnju struci i sa tim psima mora posebno da se bavi i poseban vlasnik da bude. Dakle, vraćamo se na odgajivače koji treba da budu isto kontrolisani. Mi imamo trenutno u Kinološkom savezu 3400 registrovanih odgajivača, a u upravi za veterinu samo 20. Zašto kažete diskriminacija rasa? Vi se ne slažete sa sadašnjom formulacijom opasnog psa gde se navode ovih nekoliko rasa? Ne, mogu da vam navedem i primer. Niko se nije bavio statistikom ujeda pasa, pa da nam kaže ove godine je bilo 100 ujeda pasa, od tih 100 ujeda pasa 30 su dobermani, 20 su nemački ovčari, 50 su rottvajleri. Kad bi gledali tako statistički, mi bi mogli da napravimo neki presek. Međutim, grupa koja je diskriminisana kao vrlo opasna rasa po kinološkim karakteristikama i da se poštuju pravila odgoja, to su
jedna od najstabilnijih rasa koja se koristi iz ISPO. Međutim, njihove psihofizičke sposobnosti su dosta velike i moraju da se pričam recimo o psima tipa Bull Terrier i Stafford Terrier. Moj ima mnogo prijatelja koji imaju od GVČS Staffordski Terriera koji žive sa porodicom, decom i njihovi psi nikad nisu napravili incident. Ali oni znaju rasne karakteristike, naravi karakter psa i znaju kako se pas socijalizuje. Znači, svaki pas mora da prođe program socijalizacije bez obzira na rasu. Odnosno da i vlasnik i pas prođu obuku. Zajedno. Bez obzira na rasu. Bilo koji pas. Da bi živeo u urbanoj sredini u suživotu sa čovekom. Taj ispit se zove ispit socijalizacije koji je predviđen za sve rase. Da li je mala rasa, velika rasa, apsolutno je nebitno. Znači, mora da bude, da pokazuje znake normalnosti u različitim životnim sredinama, saobraćaju, šetnji, parku, obdaništu i tako dalje. Ali to, te rase koje su nabrojane kao opasne, one dođu na kraju te definicije. Pre toga dođe pas koji je ujeo ili povredio nekoga i tako dalje, pas koji je treniran za borbe pasa, pas koji je treniran da bude čuvar i on je opasan pas. Inače, pudlice se ne angažuju za čuvare. Postoje posebni uslovi propisani kako se čuvaju takvi opasni psi, ali osoba koja je vlasnički pas, vlasnik da bi bio iole takvog nekog opasnog psa koji ne izašira upotrebe mase, mora da prođe posebnu obuku da bi dobio dozvolu da drži psa koji pokazuje znake agresivnosti. Znači, da se odmah razumemo. Jer pas koji je već ujeo, on mora da prođe program testiranja i posmatranja, to jest resocijalizacije, da bi mi videli da li njega možemo da uključimo u društvo. A ko je nadležan za to? A ko je to nadležan? Na moju žalost, nije nadležan u Republici Srbije niko. Vi nemate sudskog tumača prilikom ujeda pasa, to je posebna priča. Šta će sudski tumač prilikom? Pa imamo, to je poseban... A da utvrdi da je došlo stvarno do ugriza, verovatno... Sudski tumač? Da, nevlasnički, stručno lice. Kao sudske veštake. Za određene, ako sam vas dobro razumeo. A dobro ste me razumeli. Dobro, ja nisam. Mi nemamo instituciju za to. Nažalost. Zato što trebalo bi po prirodi stvari uključiti ljude koji se bave medicinom, psihologijom, traumama, težinama posledica i da, znači, i specijalizovano obučenim ljudima koji se razumeju u rad, narav i karakter psa. Pa ti ljudi koji su ujedeni od lutalica, oni tuže opštinu i dobiju pare lako na sudu. Tako je, i to su enormne količine sredstava koje država Srbije isplaćuje na štetu svih nas građana. Lokalne samouprave. Postavlja se pitanje samo, s obzirom da je ova naša država odvojila silne milione za sterilizaciju i za azile, postavlja se pitanje odakle se pojavljuju ti psi. Jer to se godinama radi. Ako recimo dobijemo od Evropske unije subvenciju i posvetimo te pare, potrošimo na suzbijanje pasa, lutalica, tako što ćemo sterilisati, postavlja se pitanje kad smo ih sterilisali, odakle oni opet na ulici. Znači da su u pitanju neki novi psi. U pitanju su novi psi. Ili nisu sterilisani, a pare uzete, to hoće da. Dobro, to je posebno. Da se mi vratimo o pravilniku o opasnim psima i on se odnosi na vlasničke pse. Ostavimo lutalice sad po strani. Na vlasničke pse. Sumnjam da od ovih opasnih psa, pasa, ovi što su nabrojani ovde od ovih rasa, ima kao lutalica mnogo. To još nisam video. Ne. Dogu, lutalicu ili ovoga. Ima, mogu vam reći da ima. Pa dobro, ali to je redko. Jeste redko. Nekoga je izbacio iz kuće. Jeste. Ne može više da ga hrani. Vi smatrate da treba promijeniti definiciju opasnog psa i da treba izbaciti ove rase. A da li smatrate da treba da procedura držanja, šetanja, posjedovanja i kupovine opasnog psa treba da bude oštrena? Apsolutno. Znači, mi moramo da oformimo institucije koje će da se bave odgajivačima. Da li je odgajivač prvo, da li je odgajivač sposoban da bude odgajivač
i da li ispunjava uslove da bude odgajivač i da ima odgajivačicu koja će uredno biti registrovana po važećem zakonu. Znači, da bi bio odgajivač, ovo je prvo slovo. Ovo je prvo slovo koje treba da ima jedna osoba u Srbiji koja da, to je vaše lično, želi, vaše lično. Ovo je moje lično. Znači, postoji zakon o dobrobiti životinje i predavanje na veterinarskom fakultetu gde vi prolazite određene stavke, upoznavaju sa životinjama, ono upoznavaju sa rasnim karakteristikama pasa i vi budete upoznati na koji način i kako se psi odgajaju. Dobro, moramo da privodimo kraj. I vi koji gajite pse, kada ih prodajete, morali bi da budete deo ove... To je osnovna stvar. Hvala vam, dali smo vam prostor, dali smo svim trima stranama, prema tome, najvažnije je da ne bude tih opasnih pasa i novih ujeda.